Da li znam odgovore? Znam. Ali kome trebaju odgovori? Zašto bismo uopšte na pitanje odgovarali? Dovoljno da se igramo. Odvratni, kruti, apolonski um, koji zna za logiku, za pravila, za nauku. Taj dominantni muški um i igra. Ženski um. Čista igra koja ima samo za smisao sopstveno spasenje i bezbednost. Dva pisma postoje. Postoji muško i žensko pismo. Ali izgleda nijedno od tih pisama više već samo po sebi ne traži ni govor. Odgovor o sebi samom. Nemoj da mi daju odgovore o meni. Nemoj da ja dođem do odgovora o sebi. Nemoj da ja dođem do istine, da govna koje jedem truju. Ne samo zdravlje, da. Zato ukinimo odgovore, ukinimo i pitanja u stvari, mislim, ni pitanja ni odgovori nisu bitni kad je u pitanju ovo drugo pismo. Ovo ne apolonsko pismo. To je nešto kao ne mali rasta. Znaš, suzi, ovo ono, ja tebi, malo ti meni, ono, drugo malo. I ako si muško, ti si u stvari prešao na neko drugo pismo, na neko pismo koje kao da je protest protiv sve kulture, to žensko pismo. Jer je kultura bila nepravedna prema ženi, a šta će žena nego bivajući uskraćena da onda kada prestane da bude rob zapravo postane novi ili da pokuša da postane novi gospodar i da se osveti. Ali ne još sebi, da učine dobro i to je ono što ovo pismo ne može da shvati. Ono je nastalo u igri nepravde svih ovih 2000 godina. Nema potrebe da pokvarili smo jedno dobro staroslovensko društvo ulaskom u Evropu, tako reći. Mada smo mi bili Evrope kad se to nije zvalo Evrope, ali ajde sad neka bude i ostalo. Zašto se kontinent ili poluostrovo Azije zove po nekom grčkoj boginji? E da, ali vidite, ta grčka boginja je ipak grčka boginja i kod Platona postoji u Gozbi Diotini min govor, Diotino, da. Svetica jedna, skoro nepripadajuće društvo koje razgovara o Gozbi, koje se prethodne noći teško iznapijalo, a onda sutradan rešio da osudi, da opsudi, da popričaju o tome šta bi to bila ljubav. Gozba ili dijalog o ljubavi. Onda se pojavljaju Diotima koje je sasvim nešto drugo. I to se ispostavio kod Platona svetije čak koja govori o stepenima usavršavanja i dostojnosti za ljubav. Nešto što je potpuno promaklo Sokratovim sagovornicima tokom razgovora. Pa čak i samo Sokratu koji međutim, eto, uviđa smisao nekog Diotiminog govora i njegov govor zapravo ide pre Diotiminog, tako da se njegovo mišljenje menja i kad je u pitanju njegov sopstveni govor. Da. Zato smo tu da se samo igramo, da se igramo oko malih stvari, za male dobitke i za potpuno sićušne stvari koje zapravo ne bi morale da budu važne, ali
Evo, ovde i sam osjećam da sam protiv prirodan, ovaj, zato što ovako govorim, zato što više verujem u duh nego u prirodu, da sam protiv prirodan, dok mnogi veruju više u prirodu, jel, ovaj, makar i ne znali šta je, jel, ili prosto ne znaju ni o čemu ništa, jel, nego plivaju kroz struju, ovaj, igrajući se u svakom pogledu, ovaj, na poslu, kod kuće. Nema, Zlatko Stefanovski je pogodio ovu pesmu, sve kao. Mutno. Ništa nije pravo. To je u stvari problem postmoderne umetnosti, ako ćemo pravo. Postmoderna umetnost teži da nađe nešto pravo. Ali tog pravog, gle čuda, u svetu nema. Oni su mnogo gluplji, ovaj, u vreme postmoderne umetnosti nego u vreme nadrealizma, ovaj, jer su nadrealisti znali gde je to izložba. Ovaj, gde se izložba događa, a ovi ne znaju. Pa još uvijek misle da ne, da ih neko zaista i gleda, jel? A zapravo imamo problem toga da nema ničeg novog, jel? Sve je staro i sve istovremeno strašno novo, kao nekakav stalni problem negativa. To bi sada ovi koji govore o satanizmu, ovaj, zapravo nečim takvim nazvali, ali kažem, kome trebaju odgovori? Pozitivan odgovor kao i negativan odgovor. Ja neću pozitivan, neću ništa, hoće mi bude lepo. Jer... Mislim, čovjek. Hoću da znam gde sam, šta sam. Jel? Kako tamo filozofija neka, kome to još uopšte pa treba? Zašto bismo imali, ovaj, o čemu da pričamo, ovaj, ili da se eventualno možda i obrazujemo. Možda toliko obrazovanje nije važno, ovaj, u svemu tome. I doista, ovaj, osim nekog ljudskog, životnog, zaista ljudskog, dobronamernog obrazovanja, nekako, možda obrazovanje nije toliko u svemu ni nužno. Ovaj. Prosvećenost je tu nešto verovatno sasvim drugo od obrazovanja. Ovaj. Ali je nezgodno što ljudi prestaju da kupe i tu životnu mudrost koja se svela na tu borbu, ovaj, u mutljaku koji se nikada neće promeniti. Jer šta je pred nama? Sve i da nemamo ove opšte probleme koje se tiču politike, mislim, kao da se sve reši, jel? Ovako, ne bismo znali šta bismo sa sobom, jel? Zato što među vremenu nismo zaslužili da se okolnosti oko nas promene, ovaj. Nismo dali i od sebe ono što možemo. Nismo čak ni sebi dali ono što možemo, jer smo mislili da je, ovaj, svaki dan dovoljno dobro da sebe još malo pomazimo i da sebi još malo oprostimo i da sebi još malo ništa ne tražimo, jel tako, ovaj. Pa tako, ovaj, zato nam odgovori ne trebaju. I zato uopšte nije važno, ovaj, znam li ja odgovore, a znam ih. Ovaj. Jer tu su ljudi samo zbog nečeg drugog, pošto je... A žensko pismo, došavši na vlast, ovde nije bitno da je... Bitno je naravno da su u pitanju žene i naravno se odnose na žene, ali mnogi muškarci su njime ovladali, pogotovo, ovaj, manje obrazovani, a ambiciozni, ovaj, koji znaju da se, ovaj, čovekovim osjećanjima zapravo manipuliše. Ovaj. Tako da ostaje igra ženskog pisma, taj Wu Wei koji je zapravo i kinesku filozofiju zarazličio od ovoga što se u Evropi time nazivalo. Ali kažem, Evropi i svima nama koji se nalazimo na nekakvom kulturnom zapadu, šta god hteli da govorimo o tome, ovaj, svima nama kao da nije data ta igra. Izgleda tu igru, ovaj, čak i od žena bolje igraju istočnjaci kao takvi, ovaj, mogli bismo to tako da nazovemo. Taj Wu Wei je zapravo neki, nešto što nas tek uvodi
u kinesku misao koji nam daje u stvari upravo ne čvrsta i kruta pravila, nego nas uči kako da stalno u onome što nam dolazi možemo da vidimo i staro i novo i nekakvu sintezu toga, jel? Ali to je istočnjačka misa. U međuvremenu, čak i ako krstimo istočnjačku misa u ženskom, što bi Hegel sigurno uradio, recimo, pošto inače nije poštovao kinesku misu kao ni indijsku, a mogo je da bude bolje obavešten, da kažemo, u svoje vreme. Dakle, imamo ovde priču unutar čistog zapadnog kruga, onog zapadnog kruga koji je zapadni od Jerusalima, jel? Kome pripadaju i Rusija i Srbija i svi ostali, nažalost, jel? Sad, ja ne bih tu podelu uzimao kao ključnu, ali recimo, da je prihvatimo. Tu se u obliku praktičkog uma pokazuje da je zahtev same te filozofije jedan, da kažemo, kantovski zahtev tipa kategoričkog imperativa pretežak. Zato već odmah posle njega prepomenuti Hegel i odustaje od svake etike. Kod njega ne postoji etika ni u kakvom obliku. Kod njega postoji do duše moralnost u obliku onoga što moralnost jeste, a to je običajnost. Ta običajnost ne treba u stvari da bude običajnost, jer se u stvari zasniva na prisili ponavljanja, odnosno na događajima koji se ponavljaju, koji su u svom prvobitnom obliku zacrtavali karakter svakog od nas. Pa bi onda tako u širem sklopu bi se pojavila ta običajnost, jel, ovaj moral, jel, koji dolazi od latinskog mos moris, jel, običaj. Da, ja nikad kao latini ne bih kazao temporal mores, ali, meni se dopadaju ova vremena, da će zgodno biti u ovakvom svetu, Pitanje je samo šta se rešava promenom. I u toj promeni, dakle, neće najpre učestvovati ova muška, logička tehnologija, jel, i nekakav um, razum kao kalkulus, nego umesto toga svi u postmoderni postajemo u stvari nerazumni, skrivajući se iza nekakvog navodnog razuma. Da smo se svi kolektivno pod ultimatumom preživljavanja odrekli zapravo tog, kako da kažem, rezona, kazao bi svet, jel? Filozof bi kazali uma, jel? Onoga što prevazilazi obično računaljku razuma, jel? A razum je dat ljudima i razum je ta igra kalkulusa koja i samom razumu pomalo izniče. Jer žensko pismo ne donosi pobedu ženi, nego sudbinu muškarca. A to je ispražnjenost. Ispražnjenost od muškosti, ispražnjenost od časti, ispražnjenost od reči, ispražnjenost od karaktera. Nego u urđavim okolnostima sileđije treba da budu te koji su merilo opšteg ukusa. Da, bez obzira da li oni nose onu evropsku garderobu po kojoj možemo da ih prepoznamo na ulici, da li nose neko hip-hop, crno-satanističku ili pak
estradnu ili ovu pingvinsku modu odela, ovaj, da, sve su to zapravo jedino još uniforme, jel? Ja, dakle, kažem, ovaj, ona, žene će pobediti muškarce, ali neće sebi doneti sreću i ništa, ovaj, ništa tu, dakle, kad kažem to, mislim, ukoliko se stvari nastave kako idu, a ne nužno, jel, i po nekakvoj sudbini. Zato je vrlo zanimljivo šta može na kraju da ispadne, da ne bi ispalo tako kako izgleda da ispade. Nekoga pobediti još uvek ne znači biti pobednik. Šta ako uložiš sve u tu pobedu tako da si na kraju, iako si pobedio, zapravo iskrvario? Da, u toj igri nema vremena slobodnog razmišljanja, ona stalno traje, niko ne seda, čak ni taj gadno optuženi muški um više se ne osamljuje i ne pokušava da ubeđuje ljude, nego pokušava nekog da pobedi. Ovaj. On je već doveo sve do kraja svojim bednim priznanjem da ništa osim moći. Ovaj. Jeste Niče, tu smo. Ovaj, dakle, ne može da je prevaziđe. Ona ostaje kao poslednje merilo. A vidimo da ova ženska misao istoka u Wu-Wei-u ovaj, nalazi tu igru koja je potrebna i jednom i drugom pismu ako gledamo ovo što imamo na zapadu, ovaj. Jer ova strogost koja je vezana za um uveliko je narušena ne samo tehnologijom, nego posvemašnjem pokvarenošću koja je rezultat borbe za opstanak u zapadnom svetu. Dok je žensko pismo svemu tome suprotstavljeno, ali ne revolucionarno. Ono se teško izražava i prečutno se razume, ono se više izražava nagoveštajima nego bilo kakvim tvrdnjama, ono se lažnim pokušajem izdaje kao istinsko zalaganje, ovaj, dakle, obeleženo kukavičlukom koji ne može ni žena da izbjegne u postmodernom stanju. Dva pisma, a ljudi oko njih posvađeni. Pismo uma se odbacuje, pismo razuma onako kako treba. A pismo istoka ili pismo žene, ovaj, dejstvo je bez obzira na to što ga niko ne priznaje. Kao da nemamo ni jednu pravu knjigu iz teorije koja bi mogla da zahvati tako nešto. Feministkinje su se pokazale kao plaćenici, bar većina njih, ovaj, ili bar one koje se javno pojavljuju, a bivše su feminiskinje. To su bile žene koje su želele da budu na neki način ravnopravne muškarcima, tako što će same ovladati umom. Ali kasnije su ove odbacile u svojoj strategiji um i žensko pismo je ostalo, dakle, neizraženo. Žensko pismo možemo da primetimo u svakodnevnim događajima i ne moraju ga uvek produkovati žene, jer kao što znamo, to žensko pismo je vezano za, upravo za odnos moći, ispoljavanja moći, tako što se ona zapravo prihvata. I to izgleda taj negativ, jel? Da vi izbegavate veću nesreću prihvatanjem manje nesreće, prihvatite ropstvo od Turaka da vas Turci ne bi pokrali sve. Prihvatite vlast muškarca da vas ovaj ne bi maltretirao, silovao, ubio, šta već. Što da kaže, ako ti s lijeve strane prođemo i udari čija god da je.
Doista, razlozi, svi razlozi ženskog pisma su tu. I u biti ga muškarci zapravo, sve i ovi koji znaju, dakle ne ovi s istoka, nego ovi zapadni, i oni su zapravo kao žene, jer ne mogu da ga objasne. Često takav talent srećemo kod političara. Oni se koriste u stvari ženskim pismom, to su više proglasi nego bilo kakvo umno dokazivanje ili... E sad, ženskog pisma, za razliku od političara, ženskom pismu izjašnjavanje nije potrebno, ono je tesno i tegobno, osim ukoliko neko od njih niste našli slabu tačku pa se preda, ali mislim da i posle predaje žensko pismo dalje radi da tu postoje brojne prepreke u današnjem odnosu među polovima. Da, naravno, ja sam taj koji je od uvek zagovarao tu ideju o ratu među polovima. Jer samo slepac može da vidi da taj rat ne postoji. I on se odvija tako što jedan govori engleski, drugi govori ruski. Jedan govori nemački, a drugi govori kineski. I ovaj ne razume kineski jer je on Nemac. Muškarac i žena se navodno u svemu slažu dok imaju zajednički, dok vide svoj interes u odnosu sa onim drugim, ali u trenutku kada to zajedništvo više nije potrebno, ne mogu da se to govori o tome ni šta je belo, ni šta je plavo, ni šta je crno. Žensko pismo je u stvari više hijeroglifsko, niti silabičko, niti alfabetno. Ono je hijeroglifno, ono je slika, pismo slikama, pikturalno pismo. Da. To kako kolege muškog uma, naučnici, kažu, prvobitno pismo kao pikturalno. To pikturalno pismo, pretpostavljamo da je postojalo u venčanskoj kulturi, kao što je evidentno postojalo u azijskim kulturama. I ono je zanimljivo zbog toga što, za razliku od alfabetnog pisma, gde interpretacija dolazi nakon knjiškog, rečničkog značenja, mi od starta nemamo tumačenje slike. Naše lično tumačenje slike diktirano je našim vaspitanjem, obrazovanjem, libidinalnom ekonomijom, I u tome se vidi, to je recimo najprostije je kad ljudi kažu ono da li vidiš polupunu ili polupraznu čašu, jel to su kao odmah dve interpretacije. A onda dajemo ranije, ali život se ne odvija u tako jednostavnim formama, nego se prikazuju, pa recimo lepotice, koje na drugu loptu recimo u neposrednom susretu prikazuju da iza idealnog modela stoji zapravo nešto što nema nikakav kvalitet ideala na koji ukazuju. A zapravo ideal na koji se ukazuje u savremenoj ženskoj lepoti je ideal moći. I u muškoj lepoti, naravno, on je jak, snažan, nabildovan, nema masta, nego je bogat još, ide uredno, trenira, skoro ko se nišo mali. I samo malo jače, onako veće. Tako, ima puno para i ženu koja uvek misli da je pametnija od njega, naravno, koja ga zapravo svo vreme mrzi. Samo kod najobičnijih ljudi koji su uspeli da nekako ne podlegnu svemu tome, oni su najčešće slabo obrazovani, ne gledaju mnogo serija, dosta rade, brine se o deci, slobodno vreme gotovo da i ne traže, nego eto tako da počaste unučiće ili decu da idu na more ili tako nešto. Ti ljudi su imali šanse, kao moj drug Rapaja i njegova supruga divna, koji se poznaju, dakle sad imaju 63 godine, a poznaju se od 16. Bili su od uvek zajedno i od uvek bili verni. O, glupane, jel, ili drugi kum, neću vam pominjeni, koji, eto, možda ne od 16. ali od 20. ili 21.
pa do dana današnjeg, ovo, ja, sve se to dešava, recimo, 1982. Ovo. Nikad prevare, ovaj, nikad prevare. Lojalnost koja zapravo postaje istorijski asinhronan, nekako nemoguće u stvarnosti. Ovaj. Kogod nije dovoljno aristokrat da ima vremena da sedne i da kaže, opa, stani, vidi kako je tih ovaj salaš, ovaj. Ne čuje se ništa i čuje se sve, ovaj. Šta je to, ovaj, što je meni važno, šta je to moje, ne, ovaj, prosto ne dozvoljavaju nam okolnosti, ukupne svetske okolnosti, ne samo kod nas, nego to su okolnosti kojima ne bismo izbjegli gde god da se nalazimo, ovaj. Bilo u Americi, bilo u Rusiji, bilo u Kini, bilo u Indiji, bilo u Japanu, bilo gde, ovaj. Dakle, a razlika pisma ostaje kao tajna za zapadnu kulturu, ovaj, i ona ga nikada zapravo očigledno neće razumeti, ovaj. Zato ovaj, dakle, to žensko pismo kao u nekom smislu ropsko pismo pripada nama kao bivšim robovima, jel? Koju za sve nosimo taj rajetinski mentalitet. Zašto onda optuživati žene? Možemo dovoljno da razumemo to kako to izgleda kad smo bili roblje tursko. I onda sve što možemo da olakšamo sebi položaj u takvom stanju. To je jedini ključ u kome, iz koga vredi poći. I pri takvom stanju praktično je sve dozvoljeno. I laž, i prevara, i nedoslednost, i sve. To bi bilo nešto između, neko stanje između stoičke svesti i skeptičke svesti, kako bi Hegel odredio. Dakle, između stoika koji kaže moš me peći, moš me seći, ništa mi ne možeš učiniti, jer ne možeš poremetiti moju dušu u ravnovesju, do skeptika koji razume da taj stoički položaj nije sasvim udoban i ne zna bolje nego da kaže ne, sve ovo znanje gospodara koje on koristi da bi upravo nome se, ono je lažno znanje. I to je dobar stav, ali ova međusvest između skeptičkog stava i stoičkog prethodno, obično se razrešava u onome što opet dotični, više puta pominjani, naziva nesrećnom svešću. Međutim, mi danas nemamo to stanje više, ova nesrećna svest naprosto se ne okreće uzrocima svoje nesreće, nego ostaje nesrećna zato što je nesposobna da učini bilo kakav korak unapred. Ipak, hteli ne hteli, koraci se oko nas zbivaju, žensko pismo ostaje žensko, muško ostaje muško i kada budemo došli do opšteg razumevanja u tome, onda će se stvari pomeriti, a stvari moraju da se pomeri, jer to više nije volja nikoga od nas pojedinačno.